dođem. Ovo su ljudi koje sam našao ovde na proplanku i oslobodio sam ih. Sve ću da ih vodim kući, svojim kućama, ne mojoj kući, a bili smo, nećete verovati, na Uvcu. Vanja i ja smo krenuli, kao i ostatak grupe. Idemo da obiđemo deo Uvca. A Beograda? Ma tata je pravio. Vamo okej, kako? Da, a ovi ne. A dobro, neka. Prilagođa. One imaju i noge. Viškom suze, oči, Šta ću skratiti? četvrti. Lagano, ne ide tu. Sad ću uskoro u peti. Da. Šta treniraš? Taekwondo. Svaka ti čast, čoveče. Sad sam plavi pojas. Daj da se upoznamo sa tobom kad te vidimo.